Zvoni mi telefon, nepoznati broj, ja se javljam. Dobar dan, je li mogla dobiti Anu Rotim? Je rekao, ja sam, ajme, vaš broj je na internetu, naravno da je, kad, mislim, radim većinu toga sama. Sad, naravno, hvala Bogu, imam cure, pa cure primaju takve pozive. I gospođa kaže, ja vam samo moram nešto reći za Wolf. I krene plakat. Znači, dan nakon konferencije. Ona krene plakat na telefon. Ja onak, što se desilo? Ona je meni rekla da smo mi njoj promijenili život i u donekle spasili, ajmo reći, taj poslovni neki aspekt njenog života. Znači, priča ide tako da je ženi, njena, toj curi je, gospođi, ne znam dalje, mislim da se zove Marijana iz Splita je, sestra je kupila ulaznicu na dan Wolfa jer nije mogla uplatiti preko Entrija. Došla je avionom na konferenciju i ona se oduševila. I ja samo zbog te gospođe, baš mi je žao što sam u moru tih poziva, taj broj, možda ga čak mogu iskopati nekako, zaboravila, ali evo taj jedan poziv, ja to mislim nikad neću zaboraviti, to je razlog zašto ovo radimo na kraju krajeva, tako da čitamo sve vaše poruke koje šaljete i feedback, slobodno i loš i onaj dobar,